da kažeš sve, gospodine Švratiću, imat ćeš pravo da kažeš sve na tački koja je vezana za to, na tački razlog. Ovo je principijelna stvar. Neće meni niko voditi skupštinu dok sam ja predsjednik. The end. Gotovo. Ahmede. Ahmede, molim, gospodine Švratiću, ne možete pričati. Gospodine Švratiću, iskoristit ću svoje pravo da i vas izbasim. Molim vas, jednite. 7 puta je gospodin Peckoda narušavao red ovog svetog doma. Zašto ne mogu reći u Ahmede, gospodine, molim vas, izbacite gospodina. Gospodine, ne, molim vas, doće tačka razlog. Molim vas, izbacite gospodina, nemoj ništa pričati. Nikom ništa ne priča. Znači, Ahmede, molim vas, gospodine Švratiću, molim vas, obezbeđenje da izvede gospodina Švratića van. Gospodine Švratiću, izađite, molim vas, vani. Jesam ti normalan ili šta je s tobom? Ja sam još uvijek normalan. Vidim da nisi. Dobro. Nije te stid pred ljudima. Obezbeđenje, molim vas, izvedite gospodina Švratića vani. Digao je ruku. Digao sam ruku da kažem u vezi. Niste redovni član, nemate pravo diskusije ovdje i ako budete ostali do kraja i pod tačkom razlog, kad ovaj sveti buklet kaže da pričate, onda ćete vi pričati. Nisam ja ovo pravio, nego se ovo zove statut. Ovo je naša Biblija, Kuran i Mahat Baratel, kako se to zove. Nemojte više, molim vas, pričati. Obezbeđenje, molim vas, izvedite gospodina Kude dalje. I vidite, kogod misli da treba da izađe, volje mu je sad da izađe. Kogod misli, dobro ste rekli. Tako je. Kogod misli svojom glavom. Izvodite i to, gospodina. Izvedite i njega. Gospodo, izvinjavam se, ovo je jedini način. Ovo neće biti kafana. Ovo nisu bazeni. Napravio si bazene, Dino, vjeruj mi, ne mogu biti gori bazene što ću. Ne mogu biti gori. Hvala, gospodine Švratiću. Hvala tebi. A znamo se od 8. godine. Hvala tebi. Hvala, gospodine Švratiću, napustite dvoranu. A dok ćeš službe. Samo da znaš. Gospodo, da li ima još nešto? Gospodo, ovo je demokratija. Ovo je demokratija. Neki se u parlamentu potužili.